Ajde krenemo, više ne mogu da... Ajde, još jedan ćemo da tapšemo, pa ću onda ja da krenem. Šalim se, izvini, slušam Hitlera kako peva. Ajde. Stvari koje ne treba uzeti van konteksta. Part 1. Jel postoji kontekst uopšte? Sve je relativno. 3, 4, sad. Dobro jutro, dobar dan ili dobro veče i dobrodošli u još jednu epizodu bezimenog podcasta gde nemamo plan i program i jedemo govno za minimalac. Ja sam Andri. Ja neću se predstavljam. Ako nam do sad ne znaju imena, onda nisu pravi fanovi. Čekaj. I mi ćemo biti vaši vojitelji ovog lepog predvečerja, pošto nismo mogli da se organizujemo uopšte, pa snimamo u 8:30 uveče. Da, ovo je vreme za spavanje, inače. Ja u 9 legam, tako da za pola sata moramo da završimo sve što imamo. Za pola sata... O, dobro, gledaj, ako ti imaš plan i program da legneš u 9 sati, ja nemam ništa protiv toga, stvarno. Odlično. Možda se prošle epizode sećate da smo obojica obećali jedno drugome da ćemo odgledati filmove koje smo sebi zadali. Mi smo bili jako organizovani tokom ove nedelje i obojica smo odvojili tačno dovoljno vremena da ne odgledamo ni jedan ni drugi film. Tako da temu filmova, prvo Stalker, koji sam ja preporučio Filipu, i Prisoners, koji je Filip preporučio meni, ćemo ostaviti za neku tamo epizodu, ne znamo koju, pošto ja ne znam Sigurno ne sledeću, zato što sledeću snimamo za 2 dana. Ja ne znam šta ću sutra za doručak jesti, a kamoli da li ću odgledati film, tako da mi se izvinjavamo, ali nam nije žao. Da, mi smo inače vrlo organizovani. Ovo je trebalo da se snima u nedelju, a sada je petak. Šta je petak i da ne bude uveče? Zabune, ovo je petak posle te nedelje, tako da. Tako da Je imali iz organizaciju? Da, ali mi smo imali još više vremena da gledamo ta 2 filma, ali znaš kako? Obaveze, znaš, nije sad lako kako su nas pustili iz karantina. Ovo je prva epizoda koju snimamo van karantina i kada zapravo smemo da izađemo napolje posle 6 uveče. Da, ja sam ukapirao da smo mi smo suštinski objavili onu prvu epizodu onako malo pre dizanja ovog karantina. Tako da ostanite kod kuće, bukvalno važilo 2 dana po našem podcast timelineu, tako da... Dobro, ali snimljen nedelju i po dana pre toga, tako da... Tako da, ipak smo nekako tako da, relevantni. Ljudi u 2025. koji slušate naš podcast, molim vas, ostanite kod kuće. Naš podcast je zapravo istorijske vrednosti i bit će zapisan u analima našeg naroda. Inside jokes. Ne reći si zaboravio već. Šta? Zaboravio si? Šta za anale? Aha. Ma deb. Nisi zaboravio. Gde mogu za anale da zaboravim? Ako nešto se ne zaboravlja. Ne zaboravljam. Doista, tako je. Drago mi je što mogu sada sa našeg spiska da precrtam temu anali. Pošto je ona na spisku svake nedelje. Tako. Dobro, mi ćemo svake nedelje spominjati naše anale. Prošle smo propustili. Nismo prošli. Ne, nismo prošli, to si upravo. Ali ne veze, u redu je sve. Sve je dobro što se dobro svrši u analima. Šta bude, biće. Šta bude, biće, tačno tako. I to ja mislim, evo, dobar životni moto za vas slušalce, svo troje možda, 3, 4, ne znam. Ima više sada. Sad nisu samo mama, tata i Isus, sad ih ima više. I to moram, kad si već spomenuo, moram da se pohvalim, dobili smo jako dobre reviewove sa više strana. A, dobro. Da. Neću da imenujem nikoga, zato što bi to bilo narušavanje privatnosti naših fanova. Narušavanje privatnosti doktor pacijent. Gde smo mi pacijenti normalno. Nego ćemo da ih podjebavamo kad dođu da gostuju. Može. To je sasvim solidan plan, ja mislim, i to je bolji plan nego bilo koji drugi plan koji su pre imali. To je prva stvar koju smo mi isplanirali za budućnost. Da, mi smo ovaj podcast napravili samo da bi zajebavali drugare u gostovanjima. To nam je jedina motivacija. Da, suštinski jeste i suštinski će uvek biti. Tako je. I ultimativni plan nam je da zajebavamo roditelje u podcastu kad se pridruže u 2. sezoni. Što se tiče sezona. Dobrodošli u sezonu 0-0. Da. Koja je sljedeća sezona? Ni mi ne znamo.
Sljedeća sezona je 0-1, kako ne znam. Da li je? Jeste. Već je spremno. Jebi ga. Propute mi fora. Koliko ćemo epizoda po sezoni? Da. Naravno da ne znamo ni sami. Ja mislim da to ni Bog sam sveti ne zna, majke vi. Ne. Možemo to da organizujemo prema tvom dolaženju i odlaženju iz Engleske. Jedna sezona u Srbiji, jedna sezona u Engleskoj. Da, to bi zapravo bilo cool. To bi bio dobar sistem, ali ja mislim da taj nivo strukture nama nije potreban. Mi nemamo nivo strukture uopšte, tako da nije ni problematično. Mi nemamo strukturu. Struktura? Who that? Vrhunac strukture je što ja isplaniram jednu temu nedeljno možda i na kraju i to propadne zato što odlutamo. Nego, Filipe, znaš šta je integralno, apsolutno, što je apsolutno ključno za strukturu bilo čega? Šta? Dobri točkovi. Što nas dovodi kakav segway. A znaš šta još ima točkove? Segway. Sad ćemo mi da, znači gledaj, ja pravim segway o točkovima segwaya, metafizičkim točkovima segwaya. Dobro. Prelaz u temu današnju, to je jedna od današnjih tema ili jedinu današnju temu, nikad više ne znamo. Kako da ne spomenemo nove proizvode koje je Apple izbacio po ludačkim cenama, koji su suštinski točkići. Točkići za šta? To je najključnija stvar, da su točkići za automobilčiće bilo bi okej. Brate, koštuje više nego komplet novih guma, pa ti kako hoćeš. Ovo su točkići za kompjuter. A šta je kompjuter? Kompjuter je mašina koja je utaknuta u zid. A mogu ti pročitam overview u zvaničnom Apple Store-u na njihovom sajtu. Ne, zapravo ne možeš da mi ga pročitaš. Kao highlight ovo, zašto? Molim? Reci, ajde. Highlight. Dobro. Dodaje mobility vašem Mac Pro uređaju. Izvini, ako je meni Mac Pro uređaj povezan pod jedan sa zidom od kablom koji ima metar maksimum, sa tastaturom, sa mišem, sa monitorom, sa slušalicama, sa zvučnicima, jel to znači da i ja treba da budem na točkovima zajedno sa kompjuterom ili... Ne, ja mislim da su ti točkići dodati, pazi sad ovo. Nešto ne kapiram. Ja mislim, ne, Apple su zapravo genijalci. Samo pre nego što nastaviš, točkovi su, 4 točka su $700. Da znamo, to je koliko, negde 900 evra, tako nešto. Nije previše to, lupetam. $700 ti je 647 evra. Išao sam u pogrešnu pracu, ne veze. Znači, ti plaćaš 650 evra za set točkića. Za set točkića. Tako je. A sad pazi ovako, ja mislim da je Apple to uradio zbog toga što oni suštinski, prvo što se izdrkavaju, to je sve normalno, okej, u redu, klasik. Ali, gledaj sad ovo, ti uzmeš točkiće, dobro, sedneš na Mac Pro koji ima aluminijumsku šasiju, znači izdržat ćete. Metal nije, znaš ima ono rende, super sve to. Dobro. I ti uzmeš produžni kabel, to je suštinski za cooling. Ti kad se krećeš, vazduh brže ide kroz rende. Renda vazduh. Okej, kapiram. Šalim se, ja stvarno ne znam zašto su oni ovo uradili, šta im je trebalo, ali realno... Ja inače razumem njihove cene, to je Apple. I onaj Pro stand za monitor je $1000. I FitKit za Mac Pro je $300. Ljudi neće razumeti za sada, nema veze. Što je za sada? Za sada, da. Čekaj da stavimo... Jednog dana kad stavimo OnlyFans u description, onda će razumjeti. To nije šala, by the way. Vidjet ćete. Svi ćete vi vidjeti. Pogledajte dole u description u ovom klipu, ako je na YouTube-u, ako neko vas jebe. Ima jedan link posebno. Ne. Ako niste na YouTube-u, idite na YouTube, dajte nam view i onda kliknite link. Ali link kliknite tek pošto nam date view. Tako je. Idemo dalje. Tako je. Gde sam stao? Da. I adapter za VESA standard za monitor je $200. Ja sve to razumem. Apple voli da overpriceuje svoje proizvode zato što je to Apple. Ali ovo su točkovi za kompjuter. Razumiješ, ovo nije držač monitora, ovo nije adapter za monitor, ovo su
točkovi za kompjuter. Ali ja sam gledao reviewove ovih Pro Wheels. Ja sam video da nemaju kočnicu. Znači, ako ti je neravan pod, moraš da juriš kompjuter po sobi. Ali u ovo doba korone, kad smo svi u kući, to je exercise, to ti je vežba. Nama Apple zapravo čini uslugu. Ali ja sam gledao reviewove za Pro Wheels i kažu da su mnogo dobri točkići. Super izgledaju točkići, meni se sviđaju točkići, ali da bacam, ajde, uračunamo metalnu konstrukciju, to da su od gume koja je istrajna i da imaju ove zglobove i swivele koji su stvarno istrajni, koji stvarno smooth do sve vreme. Pa da mu damo 100 evra. Pa ja mislim da je i to mnogo pravo ti kažem. Ja mislim da je to, ali dobro, metal. Ajde da ti postavim jedno hipotetičko pitanje. Ajde. Da su 4 komada $50. Dobro. Sva 4, $50. Dobro, okej. Da li bi kupio točkove za kompjuter? Ne. To ti pričam. Pa znam. Ne, ja potpuno kapiram pointu ovoga što si rekao, ali ja kažem da suštinski ja ništa ne govorim. Ali, znaš, you just proved your point. Točkovi za kompjuter, alo? Možda, ne znam, realno stvarno ne znam. Ako hoćeš da kupiš polovan set točkova za traktor, onaj srpski traktor, i to ne bilo koje gume, pričamo o Michelinovim gumama, za sve sezone. Znači pokriven si i za leto, i za zimu, i za jesen, i za apokalipsu, i za koronu, ne znam ni ja. 400 evra. Set guma za traktor. Filipe, ti to pričaš da hoćeš da odeš u poljoprivredu opet, kao što smo pričali prošle epizode. Ja znam da ti vidiš njive kroz prozor. Možda. Ne još. Ako odem u poljoprivredu, neću imati internet, ako da nema više podcasta, ne sam da dozvolim to. Napravit ćeš ti internet. Da napravim internet? Da. Zanimljivo. Instaliraj internet, što bi rekli stariji stanovnici. Moram malo rama da skinem prvo. Da skineš rama. 100 rama 7 dana. Valjda znaš taj video, nadam se. Ne, što je najgore. Jao, kad smo već kod poljoprivrednika. I sad ćete slagati, to je video koji je radio, nije Vice, ali suštinski te novinarske agencije, i bože kako sam to rekao, agencije, i oni su intervjuisali poljoprivrednike koji rade u mlinovima, ne znam kako se kaže, ali to su oni vodeni, sa onim ogromnim kamenim točkovima i tako dalje. I oni sad pokušavaju da objasne kako to funkcioniše i šta to funkcioniše. I posle 15 minuta videa, jedan od njih kaže, pa 100 drama 7 dana, što tu nema se razume. Pogledat ću posle. $4.700, što to nema se razume. Točkića. Dobro, nisu čak ni točkovi. Dobro. Točkići su. Evo ovako. Sad ću ti kažem, ja razumem FitKit, okej. Mislim, realno, ni FitKit ne razumem toliko. Lepo je, ako ništa drugo. Imaš a drugo, kao digneš kompjuter pa se... I ima bolju ventilaciju. Pa teo sam kažem bolju ventilaciju, jebi ga, on nema rupe dole. Da ima rupe dole, pa ajde nek protiče vazduh, ali nema kroz šta vazduh da protiče. Manje se greje metal ako nije na podu. Postoji manji rizik da ti se kuća zapali. Tako je, jer metalno kućište može se zapali vrlo lako. Ali zagreje drvo do te mere. Zagreje materijal ispod sebe. A ništa, onda Apple mora da počne da prodaje metalne podove u kući, po kućama. Ne. Ti ne prodaješ nešto što možda zameniš i to je to. Prodaješ protivpožarne aparate. Koji će vremenom da isteknu i onda opet moraš da ih kupiš. Znači, ja sam provalio Apple biznis plan. Znači, Steve Jobs je... Mislim, ne Steve Jobs je... Ko je CEO Apple trenutno? Pojma ne, nije Steve Jobs sigurno. Zar nije onaj Tim Cook? Tim Cook hit me up, brate, mogu ti dizajniram novi sistem. Apple nam nije sponsor. Današnji sponsor, moramo da kažemo, poruka o našim sponsorima, današnji sponsor podcasta je apsolutno niko.
pošto nemamo sponzore, tako da sponzorišemo sami sebe. Molim vas, bit ćemo vaše sponzoruše. Neka... Čitat ćemo ad-readove uredno, ne brinite. I opet se vraćamo na linkove u opisu. Linkovi u opisu, imamo OnlyFans. OnlyFans, tako je. To je trebalo da bude iznenađenje, majko ti jebe. A kako je trebalo da bude iznenađenje kada si toliko hintovo u prošla 5 minuta? Pa hintovao sam da ima nešto, ali nismo rekli nikad šta je. Ali oni ne znaju šta je na tom OnlyFansu. Pazi sad, ovo je moj biznis plan. I ljudi koji slušaju na Spotify-u, ili na Anchoru, ili na Google podcastima. Čekaj, moram te prekinem. Filipe, ti imaš plan? Tako je. Reci nam, šta je taj plan? Znači, svi ljudi koji nas slušaju na drugim platformama. Sve te horde ljudi koji nas slušaju. Apsolutni milioni. Koji nikad nisu čule za YouTube. Saznaju da imamo YouTube i da u descriptionu našeg klipa na YouTube-u ima jedan poseban link. I oni dođu, daju nam view, daju nam subscribe i like. A si ti sad sve to sjebo, tako da ako ovo ne uspe, ti si kriv. Dobro, realno... Sam u pravu, znam. Ne, kažem, u pravu si, ja sam odgovoran. Čeka me suđenje u Hagu. Za kriminal koji sam počinio protiv samih nas. Što bi rekli naši, ko će koga ko neće svoj svoga. Tako je. I ovo ide u anale. Ide. Odo smo mi u anale u roku 3 nedelje. Da, vidim i ja. Samo nam je 3 nedelje trebalo. Šta se kaže? Mislim, svakako ćemo se barem ovog puta sećati što smo prošli put govorili zbog toga što snimamo opet za 2 dana. Da, i zato što ja sve zapisujem i imam plan i program. Pa nemoj sad da lažeš ljude. Znači, gledaj sad ovako, ne, ti si sada zajebao obojicu nas. Ja sam rekao da nemamo, ne, slušaj, ja sam rekao da mi nemamo plan i program. Ti time što govoriš da imam plan i program, demantuješ mene, a ja time što sam rekao da nemamo plan i program, demantujem tebe. Filipe, jebo si nas obojicu. Ali vidiš, mi sad pravimo dramu. 100 drama, 7 dana. Svi. Ej, jebi si. Mi zapravo pravimo dramu, pravimo onaj lažni beef. Ti ja zapravo imamo beef među sobom. Da. Međusobni beef. Artificially created. Kao većina youtubera. Mi smo zapravo OGs, mi smo real. Autentični. Sva ova govedina između nas dvojice nije stvarno. Govedina. Strašno. Nego da se mi vratimo na temu govedine, Vesa Mount, zašto? Pa da, dobro pitanje. Zašto se prodaje VESA Mount adapter kada mogu da ugrade na monitor VESA Mount support, kao i svi ostali monitori i televizori i ekrani? Pa dobro, znaš zašto? Zašto? Jer mogu da zarade na tome. Naravno. Bukvalno Apple napravi problem da bi ti kupio rešenje. I to je dobro, to je dobar biznis model, pošto realno stvari koje im dobro rade. Da, evo konkretno, ja, na primjer, tu si u pravu, meni je monitor na zidu. Dobro. Na stolu nemam mesta za monitor. Za monitor, da. I ja kada bi kupio ovaj Mac Pro ili šta li već, ja bi morao da kupim adapter. Vidiš. To je zašto je meni već ubušen u zid VESA mount. Ko ti te Vesa? Nećemo u politiku. Ne dok pijem, pobogu. Šta dok piješ? Pa pijem Fuse tea sa mangom hej, ne razbacuj se tako s imenima. Šta smo mi, hodajući billboard? Idi bre. Dobro. Kaže se pijem ledeni čaj. Pijem ledeni čaj bez imena, tako. Bezimeni ledeni čaj. Bezimeni ledeni čaj, sad će ljudi misliti da imamo ledeni čaj. Ko kaže da nemamo? Tako je, idite po gradu, tražite bezimeni ledeni čaj. Danas je čaj, sutra kafa, preko sutra prehrambeni proizvodi, a posle toga zalazimo u ozbiljni biznis. Alkohol. Tako je, u alkoholne proizvode i onda posle u narkotike. BIP zapravo
naš bip pivaru. Bez imena pivara. Bez imena pivara. Da. Pivo bez imena. Pib. Pivo imena bez. Pib. Ili iz njihove fabrike ili šta li već, ono u Beogradu skoro curio metan ili tako nešto. Jeste, ja sam se vraćao s aerodroma kad se to desilo. Aha. Curio im je, mislim, amonijak ili tako, ne znam šta je bilo, ali znam da je amonijak, kako se kaže? Pojma nemam. Amonijak, dobro, amonijak. Bip pivara je doživjela bra moment kada je iscurila neka hemikalija. Relativno skoro je to bilo. Pa bilo je, kažem ti, kad sam se ja vraćao s aerodroma, to je bilo, znači, otprilike pre mjesec i nešto dana. I to je to otprilike. Nekoliko ljudi, ja mislim, nekoliko ljudi je završilo u bolnici zbog toga. Pa jeste, zato što normalno kada ti neko rokne hemikaliju u vazduh. They're turning the frogs gay. Što bi rekao Alex Jones. Kako volim svoje žabe, baš onako kako ih volim. Kada smo već kod žaba, je ti palo nekad na pamet da je Baby Yoda iz Mandaloriana delom žaba? Ne, ali to je bio dobar pokušaj segve i hvala ti na tome. Bio je savršen pokušaj. Ribbit. Nije moglo bolje. Ja sam stvarno ostao bez teksta posle ovoga, Filipe, ne mogu reći. Mandalorian, evo ja vodim, ne brini, opušteno. Ne moraš ti ništa da radiš. Ajde. Je ti se svidjela serija? Ne da mi se svidjela jedna od omiljenih serija ever. Stvarno je fantastično bila, ono kako su izveli i što si ti sad spomenuo pre nego što smo krenuli da snimamo. I su definitivno sad potvrdili drugu sezonu i da će da izađe u oktobru. U oktobru, znači korona nije uticala. Pa dobro, logično je što nije uticalo na njih, ne dešava se na zemlji, nisu snimali ovdje. Joj. Vanzemaljci su pravi. Zar nisam bog komedije? Svakako si bog nečega. Ali... Neka bude komedija za sada. Neka bude, dobro. Čisto zbog moga ega. Dobro. Da, meni je serija super, baš mi ima, ne znam jesi gledao stare westerne sa Clint Eastwoodom. Nisam, ali znam tačno na što misliš. Imaju mi taj osjećaj. Ima taj feeling. Baš ima taj feeling, pogotovo zato što je on dosta čutljiv kao glavni lik. A i ovaj glumac koji ga glumio je fantastičan bio. Pedro Pascal, ali tako? Yes. Ja ga znam iz Game of Thronesa, to sam ga prvi put gledao. A znate se, a? Znamo se, da. Evo, bio mi je pre neki dan na kafi. I na kafi na golubovima? Na golubovima, tako je. Normalno. Opet mi je pre neki dan uletio golub na terasu. Lol. Strašno. Što se dešava? Prokuražili su se, ja ti pričam, čovječ. Za vas koji gledate, za vas lojalne gledalce, Filip ima problema sa napaljenim golubovima. Tako je, a za vas koji ne znate, mrš nazad i slušajte sve iz početka. Sve iz početka, zato što the plot thickens. Sve iz početka, to jest jednu epizodu. Dve? Pa dve. 2 epizode, tako je. Zbunio sam malo sebe sa načinom brojanja epizoda, ali nema veze, navići ćemo se. U ovoj epizodi bezimenog podcasta, Filip... U ovoj trećoj epizodi bezimenog podcasta, koja je nazvana epizoda broj 2, pričamo o tome kako nula. je... Trebalo je 0 da ne zovemo pilot? Ne, nije. 0 je 0, šta ti nije jasno? Dobro. Svaki niz počinje od 0. Aha. Osim biz niza. Pa i to počinje od 0. Ne može kreneš, doduše ako si Trump. Možeš da kreneš par miliona dolara. Sad sam da kažem small loan of $1 million. Ali ja ne znam da li si ti znao o ovome, kada su radili specijalne efekte za Baby Yodu. Da. To je za dete. Da. Očigledno je da je to lutka. Da, u nekim momentima se baš vidi da je lutka. Mislim, što mi odgovara, volim praktične efekte u filmovima. Sada kada se kreće, potpuno CG.
Cool. A izgleda kao lutka. Znači, izgleda kao lutka. Oni su to tako dobro odradili, taj moment. Ja nisam ukapirao uopšte da je Baby Yoda kada se šeta, bilo gde kada nije u onom, u onom njegovom malom bebećem, u onoj čaurici, kako se već zove? Da. Kapsula. Space kolica. Space kolica, šmekerica. I on je suštinski urađen potpuno u CG-u i to je meni neverovatno, potpuno. Jer ti ne možeš da ubediš gledalce da je Baby Yoda prava stvar, ali ako ih ubediš da je lutka... Da, ako ih ubediš da fizički postoji, onda će da djeluje najstvarnije moguće. I fantastično je odrađeno i svakim stvarno čas. Pazi, što se samog Baby Yoda tiče, same Baby Yoda, kako god, ne znamo u stvari ni da li je muško ili žensko pravo, ti kažem, ali tako? Ne zna se. Ne zna se. Jesu govorili u seriji The Boy ili The Kid? The Child. The Child, da. Ja sam malo kasnio sa gledanjem serije, tako da vidio sam po internetu mimove i slike Baby Yoda i ja sam mislio da je to ono, kao što imaš u svakom Star Warsu, neku simpatičnu životinjicu, razumeš, koja... To sam ja mislio. I onda kad sam počeo da gledam, spoileri, i kada sam shvatio da je to u stvari centralna stvar. Da. Malo sam bio šokiran, ali stvarno su super izvori. I meni je neverovatno to koliko je lik Baby Yoda u smislu karakter, koliko nije dosadan i koliko nije isforsiran da bude ono, jao što je sladak ovo ono, Baby Yoda je sladak, pa je sladak, ali šta radi i kako se ponaša uopšte nije isforsirano i ne znam, nekako mi je tako organski određena serija, meni je apsolutno fantastično. Jedina stvar što mi smeta je što su za Baby Yodu koristili u nekim momentima zvuke beba iz 80-ih, ako me razumeš. Znači, delovalo je vrlo fake u par navrata. Ukapirao. Mislim, ali to je to, otprilike. Sve ostalo mi je, ne mogu kažem savršeno, ali jedan od boljih Star Wars content dropova u posljednje vreme. Dobro. A šta je onda bilo sa filmovima, dragi Disney? Ko zna? Ja o tome neću da pričam. Pa ja sa tobom neću da pričam o tome, pošto... Ti znaš moj stav. Pošto te nostalgija jaše neverovatno. Nostalgija mi nalaže da mi se svide svi Star Wars filmovi koji će ikada biti snimljeni. Ali s druge strane sam ja vrlo svestan koliko su sranje ovi novi. Dobro, također meni nostalgija nalaže zbog toga što sam ja prvo gledao, kao mali sam gledao ove... Nije realno, prvo sam gledao 4, 5, 6, onda 1, 2, 3. Ali meni i dalje neka nostalgija nalaže u tom nekom mom malom mozgu da ja moram da sprdam te filmove koji izlaze. Nema veze da su oni ovo ili ono, ja njih moram da sprdam. Dobro. Ne znam šta ti kažem. Jesi vidio ko je režiser za sledeći? Taika Waititi, baby! To će biti... Jako sam neću uzbuđen. Da se nadam, ali ja mislim da će to biti objektivno dobro. Ja mislim da će on to... ne znam, taj čovjek, ja mislim da nikad nije režirao nešto za što bi ja rekao da je loše. Da. Doduše, ja nisam gledao mnogo njegovih filmova, ali one koje sam gledao su bili stvarno super. Pa nisam ni ja, ali ono što sam čuo je... što ti kažeš da nema loš film. Naprimjer, What We Do in the Shadows je jako interesantna komedija po meni, jedna od stvarno od boljih komedija koja je izašla posljednjih 10 godina. Evo ćeš to da mi zadaš za sljedeću nedelju. Lol. Koga ti zajebaš ovdje? Sebi ili mene? Obojicu, naravno. On je suštinski uzeo tu neku vampire flick i potpuno ga obrnuo. To je suštinski reality show gde grupa kamermana prati život trojice vampira. To je četvorice tehnički. I stvarno je fantastično određeno. To je serija? To je bila, znači to je sada serija, a ima i film koji je Taika Waititi režirao. Okej. A serija ima jednog Kosnovenog. Da, hvala. Neprikosnovenog Matt fucking Berrya koji je genio čoveka. On režira i seriju? Taika, nisam siguran, sad ću da pogledam. Jeste, piše executive producer. Pa super onda. Znači, gledao sam gledove, okej. Gledao sam delove serije. Isto fantastično odrađena, humor je isto super. Matt Berry je Matt Berry, normalno, tako da će mi se automatski svidjeti. Da, stvarno, čovjek je jako, jako dobar. On je Novozelanđanin, ili tako? Je.
Meni je bilo prelepo to što da li su se Josh Brolin i on pozdravljali kako se zove, na način koji se pozdravljaju Maori isto. To je meni bilo jako onako powerful. Da. Powerful. Kad smo već kod Maora, imam jednu priču za tebe. Ajde. To jest 2 priče za tebe. I kao što sam rekao, kad smo već kod Maora, ova se priča bavi francuskim pravosudnim sistemom. Dobro. Zar nije savršen prelaz? Bolji u životu nisu čuo. Sasvim slučajno sam pre neki dan naleteo na jednu pričicu koja mi je delovala zanimljivo i onda kad sam malo istražio shvatio sam da se desilo 2 puta. Što samo je još učvrstilo moju mržnju prema Francuzima. Lol. Nemam ništa protiv Francuza, nego ne podnosim ih. Šalim se. Ne volim francuski. Učio sam ga 12 godina, smučio mi se. I znam da kažem bonjour. Nego izgleda da je trend da u Francuskoj zovu pse na suđenja, ako nisi znao. Pse? A pse, kučiće, avav. Dobro. Kao svedoke. Molim? Kao svedoke. Dobro, i kako sada to funkcioniše? Prvi zabeležen slučaj je bio 2008. Pronađena je žena od 59 godina, ako se ne varam, obešena u stanu. Naravno, policija je to otpisala odmah kao samoubistvo. Samoubistvo, da. Ali nema mnogo podataka na internetu o ovome, ali u suštini njena porodica je insistirala da nije bilo samoubistvo i da je bilo nečega više, da je neko ubio i oni su, kako ti kažem, pogurali policiju da istraži cijelu priču. U stanu sa njom je u vreme ubistva, što su utvrdili ovi forenzičari, doktori, šta li su već, bio jedino njen pas, čije je ime, ne zajebavam te, Scooby, a prezime Du. Ne zajebavam te. Ti izvini, ja ne mogu ovo da prebolim. Okej. I? Čekaj, dovrši sada. Doveli su ga. Kako? Dovrši sad, ne mogu. Da, Scooby-Doo. Scooby-Doo, okej. Scooby-Doo je doveden u sudnicu i stavili su ga gore na podijum za svedoka i suočili su ga sa jednim od osumnjičenih. Dobro. Hteli su da utvrde da li je moguće da proprate slučaj sa optužbom za ubistvo ako... Kuću zalaje. Tako je, ako zalaje. A šta je Scooby uradio? Scooby je agresivno lajao na osumnjičenog. Nažalost, ipak je to ker da se nalažemo. I to je bilo 2,5 godine nakon samog ubistva / samoubistva, zavisi. Dobro. Što je u suštini ekvivalent od oko 17 godina, ja mislim, kućećih. Dobro. Tako da nije bilo dovoljno za optužbu, ali uprkos tome ga je sudija pohvalio za sjajno ponašanje i neprocenjivu pomoć u slučaju. A samo razrešenje slučaja nisam mogao da nađem. Iz 2 razloga. Jedan je zato što je jako teško pronaći, a drugi je zašto me jako mrzelo da ga tražim dalje. Jer je ovo bitan deo u suštini. A sad, ako si mislio da je ovo idiotski, Francuzi su uradili istu stvar. Opet. 2014. Dobro. 9-godišnji ker, koji se zvao Tango, sad nije Scooby-Doo. A čekaj, kako se prezivao? Prezimena bez. Prezimena bez. Mora da je fun. Isto su ga pozvali kao svedoka. Dobro. I naterali su osumnjičenog da mu preti sa bejsbol palicom. Da bi vidjeli da li će ker da reže ili da prepozna ili da odreaguje. Sad, samo pauza u priči. Zamisli da si ti, ne daj Bože, ubio nekoga sa bejsbol palicom i onda te u sudnici teraju da pretiš keru sa bejsbol palicom. Joj, majko mila. Advokat tog osumnjičenog u ovom drugom slučaju naravno se pobunio, čovjek to jest žena, pitala je, evo čitam ovdje, zašto sam zapisao, imam beleške. Organizacija. Pitala je jedno vrlo logično pitanje. Kako ti možeš da zaključiš da je kuće prepoznalo osumnjičenog? Ja ne znam za tebe. Pa pitaš ga. Ne znam za tebe, ali ja bi režao kogod da mi pripreti sa bejsbol palicom.
Ne, brate, ja bi se sagao i dao bi nam mazi. Dao bi mu da me mazi, Bože me sačuvaj. Dobro. O Bože, znači... Sve ovo super zanimljivo i interesantna pričica, ali se dovodi u pitanje taj francuski pravosudni sistem kada su sudije primorane da zovu kučiće da svedoče. Meni ovo sve zvuči kao neki bizarni reality TV show, pravo ti kažem. Evo, sutra kad se završi korona i sve to, kad prođe Željko Mitrović, izlazi na televiziju i najavljuje novi reality show koji se zove Štenara. Koji se zove francuski pravosudni sistem. Francuski pravosudni sistem. Ja stvarno ne znam šta da kažem na to. To je bio isplanirani deo za danas, tako da toliko ćeš dobiti od mene isplanirano. Znači, oni su uzeli Kera da im svedoči. 2 I ako Ker zareži, on je kriv. A to me podsjeća strašno na ono kako su dokazivali da su žene veštice. Da. Vežu te za balvan ili za kamen ako plutaš, veštica si, ako se udaviš, nisi veštica, ali si mrtav. Ako jesi veštica, ako utvrde da jesi veštica, onda te obesili i te spale. Tako je. Pa ovo je no-win situacija, ovo je meni fascinantno, majke mi, ja ne mogu, stvarno ovo nisam očekivao. O Bože mili. Hajpovao si ovu priču par puta u posljednjih par dana kada smo pričali i ja mislim da je potpuno bilo vredila hajpa. Onda treba da vidiš šta imam za sljedeći put. Evo, znate kako vidite, sada znate šta će biti sljedećeg puta, gledajte sljedeću epizodu. Tako je. Znači, ne mogu da verujem. To je, ovo mi je fascinantno stvarno. I čekaj, niko nije pomislio o tome da ovo neće funkcionisati. Bilo je u medijima spekulacija kao šta je ovo, kakav ovaj idiotluk, pravi se cirkus od suđenja džabu, ali ja mislim da im je to bio cilj da privuku medije i da malo naprave pompu čisto, kako se kaže. I onda to urade 2 puta. Svaka vrsta publiciteta je dobar publicitet. Da, ne postoji loš publicitet, tako barem kažu. Tako. I eto, upravo su poznati podcasti Srbije priča o njima. 12 godina kasnije za prvi slučaj i 6 godina kasnije za drugi slučaj. Hej, znaš kako, bolje ikad nego nikad, što bi rekli. Da, bolje ikad nego nikad. Šta bude biće, a? Šta bude biće, do duše, ja ponekad mislim da je bolje nikad nego da se uopšte desi, ali nema veze. Zavisi za šta. Naprimjer, mislim da je bolje da nikad više Ker ne bude svedok na suđenju. Pa, znaš kako, možda ponekada mogu da daje neke korisne informacije. Dobro je postavila pitanje ona advokat ovog osumnjičenog u drugom slučaju. Kako ti možeš zapravo da utvrdiš šta znači Kerova reakcija? Who's the goodest boy? Suštinski, nama Kerovi mogu da odgovore na pitanje who's a good boy. I to je to. Ako se da, ali ako laj, onda si kriv, očigledno. Jesu to inicijali? Čuti bre. Ali da, to je meni bilo, to što si ispričao, ja ne znam. Možda mi treba da dovodimo mačke da sude. Da, ti voliš mačke. Da, ja sam više da dovedemo mačke da budu svedoci. Ali dobro. Mačke će u svoju korist da rade sve, neće one da svedoče kako bi trebalo. To onda dovodi novu dimenziju u sudnicu. Koju? Ne znam. Životinjska farma. Orwell, da. To će da bude novo ime realitija, Životinjska farma. Životinjska farma, već živimo u tome. Tako. Već živimo u Animal Farmu, a? Pa da. Mada pre bih rekao da pre živimo u 84. nego u Animal Farmu. Jesi čitao? Pre 1.000.000 godina. Pročiti opet i uzmi u obzir trenutnu situaciju u našoj divnoj domovini. To je sve što ću kažem. Pa dobro. Šta se radi? I svi vi uzmite da čitajte, ne slušate nas dva idiota kako pričamo o kučićima u sudnici. Ne, Filipe, to ne treba da govoriš. Gledajte nas, Orwell i precenjen. Nema to veze uopšte. Ja mislim da smo mi zapravo izvor svog znanja
u našem svetu mi smo izvor svog znanja. Nas dvojica? Da. Onda smo najbolji. Ja mislim smo ti najbali kad smo odlučili da ovo uradimo. Da. Boj. Nema veze. Ne smete me. Šta te boli ovo? Realno. Šta nas boli ovo? Da li je moguće da 45 minuta lupetamo već o glupostima? Pa da, ali mi 45 minuta lupetamo o glupostima ukupno, ali prvih 10 minuta su mi koji kenjamo o tome kako ćemo da snimimo nešto. O čemu pričaš? Nemam pojma o čemu pričaš. Tačno je. Mi zapravo sednemo i samo ideje kreću. Da. Ne, to zvuči kao neka dvojica neorganizovanih idiota. Mi nismo ozbiljni podcasteri. Svako sedi u studiju, je li tako? Čak ni svako u svom studiju. Imamo zajednički studio koji iznajmljujemo. Imamo gluvu sobu. To je terasu, molim? Znaš, kad smo već kod gluvih soba i kad smo već kod terasi i kad smo već kod golubova zapravo, kad smo krenuli o golubovima pre 15 minuta pričamo. Znaš koji je, ovo je evo kviz za vas gledaoce. Znate koji je najbolji način da zvučno izolujete svoju sobu? Tik, tak, tik, tak, tik, tak. Vreme vam je prošlo. A ti otkucaš vreme? Ne, mislim na tik, tak, na bombonici. Šta? Tik, tak, brate. Idi beži. Koji je najbolji način? Kartoni za jaja. To se ne zajebam ozbiljno, to nije zajebancija. Ali mora da bude ona strana sa izbočinama. Da, koji je izbočina. Pa da, ima logike, zato što su koje drže tvoje jaja. Da, znači, oni su dobri zbog svog oblika i zbog materijala. Tako da ako želite da napravite gluvu sobu iz bilo kojih razloga, na primjer da snimate podcast, ali nemojte da nam uzimate ideju, možemo da vas sudimo, copy strajkujemo, šta god želite. Šalim se. Nismo mi poznati youtuberi. Kartoni od jaja TM. Kartoni od jaja Inc. Ovo je zapravo, ovaj podcast će se od sada baviti isključivo kartonima od jaja. Ne, načinom koji možete da prenesete kokošija ili, znate, jaja neke druge ptice bez oštećenja. Koje su ujedno i dobro sredstvo za izolaciju zvuka. A što bi se zadržavali na pticama? Iguana. Što bi se zadržavali na iguanama i pticama? Filipe. Šta je? O čemu ti pričaš? Kljunar. Jedini sisar koji leži jaje. Jako čudna životinja. Kada je evolucija ili šta već kombinovala jebenog dabra i patku. I dabra i patku. Da. Pa ti znaš da su kljunari zapravo jako otrovni? Znam da imaju neki otrov, ali ne znam tačno šta, kako, gdje. Oni, ja mislim da to vrše sekreciju na preko kože suštinski, valjda. Ili tako nešto, ne mogu setim. Proizvode mleko, normalno, pošto jesu sisari, ali ne sisaju, nego ležu jaja. To jest sisaju i ležu jaja. Izvini. Evo ti. Šta, kljunar? Daj, please, cute. Kljunar, jedan od retkih, a znači ima ih, retkih sisara koji proizvode otrov. Dobro. Mužjaci imaju kao po bodlju na zadnjim nogama, rukama, nogama, šapama, kako god. Šapama? Šta kljunara imaju? Nemam pojma, brate. Ud. Pa tako je na engleskom. Na zadnjim udovima. Da, na zadnjim udovima. Ud na engleskom je appendage. Dobro, šta je limb onda na srpskom? Ud. Eto ti ga. Eto ti ga na ud, oj. Aha. I otrov je aktivan samo u sezoni parenja. Znači oni se jebu pa se ubijaju, klasika. Ne. Da ne, znam, ali u slučaju da neko hoće da ih napadne dok se seksaju. Ako vidiš seksi kljunarku. Oda jebi.
I ako vidiš da Miško kljunar, komšija, hoće da je odvede u krevet, ti priđeš, bocneš ga i onda je seksi kljunarka tvoja. A ko je naše kljunarsko ime? Đole. Bezimen. Đole. Bezimeni kljunar. Dobro. Bezimeni kljunar, šta ti nije jasno? Znači, komšija Miša Crko na kraju. Komšija Miša kljunar Crko. Dovoljno je jak da paralizuje manje životinje, nije smrtonosan za ljude, ali je jako, jako bolan. Komšija Miša kljunaru danas 40 dana. Znači, kljunari su otrovni kad se pare. Dobro. To su zanimljive životinjice. Kljunari, da. A čekaj sad, koji su onda još sisari koji proizvode jaja? Upravo sam Egg laying mammals. Monotrim. Vampirski slepi miševi, okej. Monotrim, ili ti ga po srpski je to, ja mislim, moguće... da li je ehidne? Ne. Da, ehidne ležu jaje isto. Stvarno? Da, ehidne, doduše, ehidne su jako čudne. A ne, monotrem je naziv za sisare koje ležu jaja. A u tu grupu platipus, normalno, short beak ekidna, još ekidna, znači ekidne i kljunari. Da. Znaš, ima i onaj, isto jako čudna životinja, onaj oklopnik, armadillo. Armadillo, ja njih obožavam. Armadillo. Oni imaju valjda neke boleštine na svom oklopu, ja mislim. What? Da. Armadillo diseases. Vidi, majka ti lepra Hansenova. Majku ti poljubim. Ako pipneš armadila, nećeš imati ruku da nastaviš da ga pipaš. Pa ti znaš da koale imaju klamidiju? Znam, koale su... Tako da, ako vas ikada privuče koala, nemojte da je jebete. Ja mislim da je to dobar savjet za bilo koju životinju, ne samo za koale. Ali specifično za koale više nego... Pošto ti mislim... Bolje da ne produbljamo ovu konverzaciju, već sam sebi iskopao toliku rupčagu. Ne, nije specifično za koale, specifično je za bilo koju vrstu životinje. Za bilo koju živu stvar koja nije ljudsko biće. Bolje ćuti. Sad vidiš frikovi koji nas slušaju, gledaju svoje mačke kao nisi koala. Nisi koala, mala. Ali, užas. Ali ti znaš da koale, znaš zašto su koale suštinski toliko spore i zašto spavaju toliko? Zašto? Eukaliptus, kada oni vare eukaliptus, to je njima suštinski droga. Koale spavaju i ne kreću se mnogo zato što su stalno namrkane. Da, a znaš da zbog tog otrova mladunci od koale. Dobro. Znaš kako oni se prehranjuju? Jel želim da znam? Pa ne želiš da znaš, ali ćeš da saznaš kao i svi ostali koji nisu znali. Šta rade? Čiprkaju po majčinim govnima. Znao sam to već, da. Mama! Bukvalno jedu govno za male pare, brate. Sljedeći put ako probaš neku papričicu koja ti je mnogo ljuta, kreni se dereš, mama! Strašno. Užas. Pa to ja mislim da to i slonovi rade ponekada. Ne znam za slonove. Ne znaš za slonove, ajde. Ne znam za slonove, brate. Ne znam, realno ja mislim da spekulišem, ali ili ti ga lupetam. Ali ja mislim da oni isto su... Evo ti, slonovi, džinovske pande, koale i nilski konji. Nilski konji, jebem ti. Kakve su ono gromade, čovječe. Znači, čonkeri bukvalno.
Meni dalje, ja nikad u životu neću zaboraviti kad sam bio mali i kad sam otišao u zoološki vrt i kada se ovaj nilski konj isprdeo i israo, užas živi. Znači, strašno. Šta si ovo poslao, majku ti? Ništa, ne znam o čemu pričaš. Što se tiče, da znamo, ja radi ovo ne bi da ne bi da pričam o, ali suštinski Filip je u naš bezimeni chat poslao video slonova. Tako je. Slatkih malih slonova. Fuj. Potvrđeno. Andrej mrzi slonove. Potvrđeno, Andrej mrzi slonove. Slonovi i gnuovi su prirodni neprijatelji. Mislim, nisu. Ali ja sad sam se setio jedne priče kad sam ja isto bio mali, kad smo otišao sam u zoološki vrt sa roditeljima, kao što mala deca obično rade. I mi smo došli smo do ove, ja mislim da su bili makaci, makak majmuni ili ne znam nija koja vrsta majmuna, ali kapucineri. Šta su kapucineri? Čekaj. Kapućin. Ne, kapucineri vrsta... To je kafa, brate. Ne kapuciner je pivo. Kapućin, imaš i kapućin majmune, to su oni mali što su žuti. Kapućin majmun. Da. Kapuciner jeste pivo, ali kapućin majmun je bio suštinski u tom njegovom, ne znam, prebivalištu, da ga nazovemo. I nešto moja mama se sprdala na majmunov račun. I majmun je jeo pomoranđu u tom trenutku ili mandarinu, tako nešto. Dobro. I on je jeo mandarinu tako što je uzme, zagrize je i isisa ovo iz nje i ostavi celulozu. I moja mama kaže, ju bože, pa što ne jede celulozu, glupi majmun, to ti je za hranu i tako da, za te nutricijente. Dobro. I majmun jebote ko da je čuo, gađa je time. Evo ti ga na. Kaže, možda ti hoćeš celulozu, jit. Bukvalno this bitch empty jit. Vidiš, probaću, za sljedeću epizodu probaću tako da pojedem mandarinu i javit ću da li sam uspešan bio. Ali bez pomagala, znači neću da uzmem slamčicu pa da zabijem. Ne, moraš, on je odgrizao... Neću kao majmun. Ne, slušaj, on je odgrizao sve se kuda juče bilo. Odgrizao je valjda deo toga, isisao je taj deo, ispljunuo ovu celulozu i onda je uzeo i sisao ovaj drugi deo od koga je odgrizao taj tip. Tako da, probaj, realno. Ne možete škodi, ovako inako, mandarine su bogovska voćka, tako da... Što najgore, mislim da sam jeo mandarine tako kad sam bio mali. Da nisi ti bio taj mali majmun. Filip Majmun confirmed. Monkey Jones, ali dobro, to ti je... To je priča kako je moja rođena majka gađena, napadnuta od strane majmuna. Molim. Pa zato što je gađao. Pa ali nije je pogodio zašto je bilo staklo. Napadnuta, nije bilo staklo. Nije bilo staklo. A da, to je bilo ranije nije bilo ništa. Ranije nije bilo staklo, ranije je bukvalno majmun mogao doći posare na glavu i da ode. Da. Samo još jedna stvar, ja mislim da će ovo biti krajnja tema za danas, zašto nema joj ravne. Kad smo već... Kod majmuna? Kad smo već spomenuli govna. Dobro. I kada smo već spomenuli kapućino majmuna, znači spomenuli smo govna i spomenuli smo kafu. Šta, ne kafa? Evo da, jesi se slažeš? Da. Ne. Ovo ima smisla. Spomenuli smo govna, spomenuli smo kafu. Znaš da je jedna od najskupljih kafa na svetu, koja se zove Kopi Luwak. Dobro, je pravljeno od sasušenih govana čega? Sasušenih govana neke životinje koje se zove civet. Dobro. Koju upravo tražim. Dobro, cibetka. To su neke vrsta mačke koja živi u Aziji i Africi u prašumama. Okay. I ona jede neku vrstu kafe koja se zove coffee cherries. I to su plodovi kafe. To su plodovi drveta kafe. Coffee cherries, da. Izvini, glup sam. Ovo je nebitno. Mislim cherry trešnje, jebi ga. Mi smo svi Englezi. I kada pojede to, i kada obradi, kada svari i kada isere, onda imaš jadne ljude koji moraju da idu i da kupe to po šumi.
i onda se to termički obradi i šta sve ne. I imaš kafu od govana. Znači, bukvalno mogu da kažem, this coffee is shit. This coffee is shit. Ova kafa je njesra. Strašno. To nisam znao i drago mi je što nisam znao. Hvala ti što si mi upropastio ideju o kafi. Znaš koliko košta? Ajde, možemo da na 100 grama, na primjer, da lupamo? Ajde na kilo. Ujebote, kilo... Najskuplja kafa na svetu. Ajde, možeš i 100 grama, lako ćemo preračunati. Pa ajde kilo ćemo prvo, pa ćemo onda 100 grama. Ako ćemo da kažemo da je kilo negdje $1,500. Sad ga pretera, dečak. $1,500, ajde kažemo negdje 700-800. 500 je kilo. Dobro. Može. I sada ja suštinski pijem sok od govana. Zagrejani sok od govana, okej, cool. Mislim, ako stvarno imaš para da kupiš tu vrstu kafe, onda svaka čast. Pa čekaj, ako 100 grama je $50. Da. Pa to još i može se priušti, jebote. Pa, ali može, ali nisam siguran da li bi želeo. Kako se zove ta kafa? Kopi luvak sa duplove. Kopi luvak. Bože, na što ovo liči. Kafeterija ga prodaje, by the way. Ne seri. Kafeterija prodaje kopi luvak. Ne seri. Ne prodaju, nego su... Opisali su. Radili su raport. Od $500 do $700, dok je sirovo zrno Znači, kilo pržene kopi luvak kafe se kreće od $500 do $700, dok je sirovo zrno povoljnije od $200 do $600. Onda uzmeš ti sirovo zrno, pojedeš, svariš. Alo. U svakoj kafeteriji naši baristi će sa osmehom da mu s prezentaciju pripreme ovaj delikatan napitak. Alo? Molim? Ti ja moramo da odemo da probamo ovo. Čekaj, daj mi kopi luvak u pičku mater. Preporuka naših barista je da kopi luvak kafu probate u formi kratkog espressa, najbolje kafe, najbolje vrste kafe, bez ikakvih doda. Andrej? Nagovorite da ga probate zajedno ovu kafu jer je ekstrakcija espressa. Punije u duploj sekciji. Sine, ovo nema govora. Pa ne pišu. Verovatno nije do din čašica. Ništa, vodim te u kafeteriju kad se budemo vidjeli sljedeće. Ajde, morat ćemo. Ovo mora se proba. O bože, ovo nisam znao. Morat ću da... Ništa, mi ćemo da se potrudimo da probamo ovo. Radit ćemo raport. I kada probamo, uradit ćemo raport. Vidjet ćemo, možda nađemo još nekoga ko hoće da proba govnjivu kafu sa nama. Cena je $960. Šta bre? Jedan espresso. Jebote, hoćemo ga podelimo. Pa rekli su dupla sekcija, jebi ga, mora svako po jedan da uzme. Čoveče boži, ne mogu da verujem. Imam tremu sad. Aj bolje kupimo ovo zrno. Misliš govno? Neobrađeno zrno. Pa kupimo cherry, šta? Da. Dobro. Da, kupimo cherry i onda ću ja da ti ga obradim očas posla. Strašno. O bože mili. Civetka. O bože. Dobro, znači takvu mačku moram da kupim. A slatko je, ovo neka mešavina između lasice. Izgleda cute, strašno, ima mnogo velike prstići. Baš je onako adorable. O bože mili. U ovom slučaju bazen za fermentaciju kod kopi luvak ili civetske kafe je stomak ove umiljate životinje. Pa ti se zajebaš. Zrnevlje se čisti i prodaje kao sirovo. Naravno da se čisti. Neće ti protiv sa govnim, Andrej. Nisam ja slon. O bože mili. Ja mislim da je ovo idealna tema za kraj. Ja mislim da malo podignemo apetit. Da ja mogu u naše beleške da upišem majmuni, govna i govnjiva kafa. Ne, usrana kafa. Israna kafa. O bože me sačuvaj, o čemu sam vidio, znači... Ja mislim da u životu nismo, to jest u životu, koliko dugo postoji ovaj podcast, to jest 3-4 nedelje, mi nismo ni jednom obradili sve teme koje smo htjeli da obradimo, nego smo uvek pravili digresiju i mi mislimo da je ovaj nedostatak formata ono što nas čini jedinstvenim. Tako je.
S tim što ću se ja truditi da bar jednom nedeljno u svakoj epizodi imam jednu konkretnu stvar, kao što sam imao sad za Lude Francuze. A ja ću se truditi da to ispoštujem i da... I da ti nemaš ništa. I da ja nemam ništa i da samo rifujem. Kad smo već tu, sada kod govnjive kafe, mi vas sve pozdravljamo, pijte kafu, slušajte naš podcast, kad spavate, kad ne spavate, kada ste na WC-u, kad šta god već radite, ja nemam pojma više što ljudi rade, ja samo sviram i čitam knjige u doba korone i to je to. Mm-hmm. A ne slušaš naš podcast? Ja, evo, real shit, ja ne podnosim da slušam svoj glas. Ne mogu. Ja mislim da nema ljudi koji obožavaju svoj glas snimljen. Ne znam, stvarno ne znam. Ja ne znam kako da... Ja sam siguran da postoji neka osoba koja to voli, ali ja stvarno ne volim. Ima ih, naravno, i mogu bih da nabrojim par imena, ali neću. Užas. Ali tebi mnogo teže pada zašto ti moraš da edituješ to? Pa mislim, ja odslušam možda minut i po nečega i onda kažem dobro, limiter takav, ovaj ovakav, onaj onakav. Aha, znači meni je gore zato što ja svaku epizodu odslušam da vidim da li sve okej. Ja ne mogu to ni da potrebim ni da demantujem. Jajkers. Ništa, uz ovu izdaju ja mislim da možemo da završimo, da se pozdravimo sa svima i da se zahvalimo hordama fanova koje nam čekaju ispred zgrade da im se potpišemo na razne delove tela. Ja sam donao salvetu da se potpišemo. Na salvetu, aha. Toalet papir. Doviđenja. Do sljedećeg viđenja ljudi. Čujemo se.